Dolazi zima, već je uveliko zakucala na naša vrata. Nama je ovde hladno, ali naše misli su na drugom mestu. Sa našom braćom na Kosovu i Metohiji, koji bez obzira na hladnoću provode i dane i noći na barikadama. Svi smo sa tim upoznati, svi znamo zašto. Oni brane ne sebe, oni brane nas, oni brane Srbiju. Odnosno, brane srce Srbije, jer Kosovo i Metohija, srce Srbije i srpskog naroda. Neki pokušavaju i žele da udare granicu posred srca, da podele, da odvoje Kosovo od Srbije, a ta naša braća nasuprot onima koji čak iz Beograda, koji to žele i na tome rade, ovi na to ne pristaju i zato provode vreme na barikadama, da ne bi se stvorila neka granica koja će da deli Srbiju na dva dela, bolje rečeno, koja će da odvoji Kosovo i Metohiju od Srbije. Njima nije lako. Njima treba pomoći. Ceo naš narod treba da shvati i da razume tu njihovu pravednu i opravdanu borbu. I da im pomognemo kako znamo i umemo, da se organizujemo, da ih posetimo, da im odnesemo neke pomoći, bilo čega, bilo šta, tamo je sve potrebno.